Aber wie? Verstanden. Nek se slegne prašina. To ja, i to što te. Viga vas des. Uuu, jadni moj karbuh. Pazi, ima li koga? Ovo je bilo veselje. Koje plivanje, majko ti ime. Koje plivanje, evo tebe. Kalifornija, to je bionica. Kalifornija, Coca-Cola. Kalifornija, to je Kalifornija, Coca-Cola. I ja. Šta je ovo bio? Divljaluk? Divljaluk? Ah, što uživam u ovome sad. Kumpanje. Ispumpa sam se malo previše. Ima li koga? Ima! Ovo je bilo wild! Malo sam umoran. Dobre. Kalifornija, to je Ensa. Gdje ste je bači? Hvala, umrao sam.